Vidiš te neke tam tvara. Mi sad njega moramo ići pokriti, jel tako? Jes kolega, upravo si. Što čekamo kolega? Aj ti sam za mnom, ajme. Stoj! Ovo je pljatka! Diži ruke! Ovo je moja zemlja. Ne dam zemlje ni mrtve, borit ću se za svoju zemlju. Zašto ti vi čija je zemlja? Uj, Bog te stvori! Sad ste vidjeti, bro. Oj, kolega, bježba! Kolega! Alo! Kolega, ustaj! Kolega, ustaj! Alo! Ustaj! Kolega! Oj, pa ovaj umro. Oj. Sad se ja njemu sjeti. I tebi bolje da se predaš nama, da ne bi završio ko taj tvoj kolega. Bolem svakteš datle, ste upti. Nemoj da si pomakao metra, jer ćeš dobiti metak u glavu. Sad ću baš te namjer napustiš metar, šta hoćeš? Evo šta hoću sad. Oj, boss, ne možeš ni metar drva pokrsti. Rođi moj, šta sam me rekao, nemoj ti mati tek s tebu. Popiš se nekako.